Dragi moji, dobro mi došli u najnoviji video. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako uspešno da uzgajate krastavce u saksijama na svojim terasama. Ako volite sveže krastavce, a nemate prostora za tradicionalnu baštu, vreme je da ih uzgajate u saksijama na svojim terasama. Ne samo da možete da uzgojite dosta krastavaca za svoje potrebe, već je to i lakše nego što ste zamislili. Krastavac je drugo najpopularnije baštensko povrće kod nas, zaostaje samo za paradajzom kada je u pitanju uzgoj kod kuće. A u stvari krastavci su jedno od najboljih povrća za uzgoj na malim prostorima. Sa relativno malom strukturom korena idealni su za sadnju u saksijama, žardinjerama, kontejnerima. Krastavce u saksijama možete uzgajati na bilo kojoj lokaciji gde sunce redovno sija. Najbitnije je da postavite svoje saksije tamo gde biljke mogu dobiti najmanje 6 do 8 sati dobre sunčeve svetlosti svakog dana. Sunčane terase, palube i verande su savršene za uzgoj krastavaca u saksijama. A evo šta vam je potrebno za uspešan uzgoj krastavaca u saksijama. Osim pravilnog zalivanja i sunčeve svetlosti, sve se svodi na praćenje nekoliko jednostavnih saveta za sadnju i uzgoj. A prvo i najvažnije je odabir prave sorte krastavaca za vašu saksiju. Nisu sve sorte krastavaca iste. U zavisnosti od toga gde i kako ćete ih uzgajati, važno je posaditi sortu koja će se dobro ponašati u svom okruženju. A sorte žbunastih krastavaca su najbolji izbor kada je u pitanju uzgoj u saksijama. A drugi najbolji izbor su manje sorte penjačice. Veliki krastavci kao loze penjačice mogu biti teški za uzgoj u manjim sredinama i sama težina lišća može otežati održavanje. I žbunaste i manje sorte krastavaca imaju naviku rasta koji je sporiji i kompaktniji. Međutim, te manje sorte lako je podupreti rešetkom ili nekim drugim osloncem o koji će one da se penju. Prilikom kupovine rasada krastavca obavezno tražite manje sorte, jer sa manjim sortama imat ćete veće šanse za uspeh. Krastavce treba uzgajati u saksijama koje su dubine najmanje 20 cm, a širine najmanje 30 cm. Ova minimalna veličina će omogućiti dovoljno prostora za korenje i za potpuni razvoj. Osim dovoljno prostora za rast korena i razvoj biljke, veće saksije omogućavaju i duže zadržavanje vlage. Krastavci su povrće kojima je potrebna visoka vlaga i puno vode. Male saksije se jednostavno suše prebrzo. Saksije moraju imati i dovoljno rupa za drenažu jer se višak vlage može loše odraziti na lišće i na propadanje korena. Da biste imali dobru drenažu, na dno saksije obavezno stavite kamenčiće ili šljunak. Svakom povrću potrebno je plodno, zdravo i dobro drenirajuće zemljište. Nažalost, baštensko zemljište nije dobar izbor za saksije. Zemlja za saksije treba da bude lagana i puna hranljivih materija. Da biste to obezbedili, koristite dobro kvalitetno zemljište za saksije. Tu zemlju za sadnju krastavaca pre sadnje pomešajte sa nekoliko šoljica komposta ili glistenjaka. A možete staviti i jedno i drugo. To će obezbediti mnogo hranljivih materija za vaše biljke. Da bi krastavci dobro rađali, potrebno je i redovno prihranjivanje. Možete napraviti tečno đubrivo od komposta, od glistenjaka ili od organskog đubriva.
To tečno đubrivo treba dodavati krastavcima nakon sadnje svake 2. nedelje. Manja doza ovog tečnog đubriva zadržat će biljke na stalnoj ishrani hranljivim materijama. Samo nemojte preterivati sa količinom đubriva. 8 nedelja nakon sadnje stavite oko krastavaca malč debljine od 5 do 10 cm od mešavine, komposta i glistenjaka. Malč drži korov pod kontrolom i zadržava vlagu da ne isparava brzo. Ovo će ujedno koristiti i kao malč i kao prihrana. Glistenjak je fantastično đubrivo za povrće. Ono obezbeđuje uravnoteženo snabdevanje hranljivim materijama koje koren biljke lako apsorbuje. A u kombinaciji sa kompostom obezbedit će vašim krastavcima odličan prinos. Ovaj malč od komposta i glistenjaka delovaće kao ultimativno đubrivo sa sporim oslobađanjem svaki put kada zalivate ili pada kiša. Hranljive materije će se polako ispirati u zemljište ispod, dajući biljkama trenutnu, ali i uravnoteženu moć da rastu. Kada krastavci počnu da rastu, redovna berba je podjednako važna kao i đubrenje biljaka. Odmah berite zrele krastavce da ne prave opterećenje na stabljikama. Ako ih ne budete redovno brali, biljke će prestati da proizvode nove cvetove i nove plodove.